ti svaki dan umirali po kući, da Bog da ti popeo svaki dan po cijel dan u kuću. Majke mi, ovih... Posle toga je odbio kus. On kaže, dobro, Miljana, dobro, dobro, dobro. Da Bog da ti pop svaki dan u kući. Čega da Bog govorio? Da ti svi padali po kući, ti gledao. Da Bog da gledao kako ti umiru u kućani. Šta je uradio on pa je ono tako sve? Zato što je rekao da će da, da će da kupi nešto drugo, a ne to što ono htio. Tipa ona htjela, ne znam, višnje, on je rekao, e, šta će ti višnje, ja da kupiš ovo drugo. Ako ne kupiš, da Bog da ti sve po kući padalo. Da Bog da ti pop svaki dan. Stribuj. Ona meni sve to govori, onda mi kaže, kaže da je njena sestra od 5 godina kurva, da ne zna ko je rodio, da je njen tata narkoma, da je mama kurva, da sam ja ološ, da je moja mama ovdje, da sam ja ološ. I onda očekuje i, onda mi, a, i vadi mi se da je to psihološka igra. I onda kad ti to njoj isto uradiš, u 1000 puta blažem. Ti si najgore onda. Onda se ona, ovaj, vadi ona trudnica. I onda, ali se ne gleda, što onda ljudi sude nama, ali ljudi sude nama, ne njoj. Pa nek mi sudi ko će više, pa ja sam održim svoj život. Neću ja bre da određu ko će me i sudi, zabole me ko će mi sudi. Ako, kako mi sude, pa nek me izbace sutra. Kako se tako prema jednoj trudnoj ženi? Kako nju nije sramota nama, pritom mi je ne diramo, malo nas dvoje ne vidimo je, ne diramo je. A ne pitaju kad sam je... iznosio, kad je da. Pala u nesvest, ja sam je na rukama tako nosio do kapije. To se ne snima. Ja sam je čupo jezik. To se ne snima, te bro. Sad sigurno, sad da ne bude, ti bi opet da si... Normalno, bro.